godine prije. Sam sebi dao auto. Sam sebi. Kad je digao stegu rezultat od 4-0, ja to ne znam uopšte ništa, ali idemo sada kao bijeli lopti, znači. I pozdrav svima ljudi, sa vama je Lucifer ovdje i dobrodošli u moj novi video na mome kanalu, sa vama je... Sa vama je Aleksandar. I dobrodošli u moj novi video na mome kanalu, hvala vam na veliki broj pregleda, hvala vam na 20 subscribe-a, znači idemo sa malim Milutinom sada da otkidamo, znači idemo ovdje play, kao što možete vidite tu je mali Milutin, tako da idemo sa njim sada da otkidamo. I da vidimo šta će uraditi i da li će pobediti osje kako možda vidite sprema sad, znači onda nam vidite učitavanje da vidimo šta će da napadne, da imamo da šta će da napadne. Pada nam, ovo će da bude mnogo žestoko i mnogo bolje, tako da kao što možda vidite tamo je finiš, znači mi idemo ka finišu, probamo da ostvarimo kao Milutin ide sada, ovdje Milutin dođe, beži bre tamo bre, ide Milutin tamo ka da ubit će ga ovaj ovdje, ovaj žuti, znači preskače ovog žutog ovdje, ovaj se zabija uz Milutina, pokušava da prođe kroz njega ali neće, da imamo sada da li će nas ovo preklopiti i da li će ili neće, za sada nam ide super, za sada nam ide lakše, znači ovo nas je penje, ovdje mi mora skočimo, ovaj nam udario šamar ovdje, ali nema veze, znači mi se penjemo sad, kako imaju dobro, znači ovo će sada nas odvali ovdje, da ga tuta kako je odvali, nema veze, ali dobro, ne zamerite, znači ovaj se tutak penje ovdje, to jeste Miluti, znači mi moramo izbjegnemo ovu prepreku ovdje, ovaj će sada nas nokautira, kao što možda vidite nokautira nas i dan put, nokautira će nas i drugi put, verovatno kao što sam rekao, a i treći put pa da te otkinem, eto ga, kao što možda vidite, ništa, mali Milutin je pao, znači idemo sada, idemo gore, penji se gore, nema snagi Milutin, tako da možemo da idemo ovaj sada, bacite like i subscribe za, čisto radi podrške, da ste tu, da ste živi, da ste dobro. Pogledaj. Kakav knockdown ti je dobio ovaj sad ovdje. Ne može da se veruje, idemo sada ka finišu, opa, dobro je, opa, super, stigli smo ka finišu, da vidimo da li je finiš, tako da ljudi jeste sada ovo finiš ovdje, znači ovaj mali ovdje dobio knockdown, kako se možete, kako se kaže, taj đavo ja ošte ne znam, bacite like i subscribe, imate veliku pozdravu od Lucifera, nije klip, ne bojite se, nije klip pri kraju, klip će tek da bude u nastavku, nastavljamo. Tako da idemo sada ovdje nivo, znači probat će da igra, da vidimo da li će uspjeti, šta će da uradi, da li će bude smiješno, da li hoće, da li neće. To ostavio da stavim na vama da vidite, znači ovo ide ovdje, znači ovo ide ovdje. Znači nama je pao sad fudbal, znači nama je pao sad fudbal, znači mi moramo da odvalimo sa fudbalom. Kaži ti nešto. Sad prećemo da igramo, da imamo da ćemo pobedimo ljudi. Ko Lucifera, znači evo ga Lucifer, da im daći Lucifer da da gol, Lucifer dao gol, jeste i 0-1. Pomislio sam da sam dao auto gol, ali dobro, nema veze. Evo ja sam skrenuo ka mom golu, što to zaista i nije, što je zaista mnogo loše, znači dali smo drugi gol, jesmo dali smo drugi gol. Znači vodimo sada, ne da vodimo 2-0, nego vodimo 4-0. Kad je digao stegu rezultat od 4-0, ja to ne znam uopšte ništa, ali idemo sada kao bijeli lopti, znači sad je Milutin postao plavi, Milutin sada ide ka šestercu, znači Milutin da li će dati gol, Milutin dao gol. I ide dalje, znači vodi 5-0, a znači mali Milutin će dati gol glavom ili neće, malo se sad ovdje zapio, malo se napio, ali dobro, nema veze, vidim da šalta levo desno, dobro, znači dobro, brati, naš gol je ovdje, nema da ideš tamo, kod ovo zelen baće, ali nema koji zelen baće ovaj ovdje što skače, ali dobro, veze, dobro, brati, što se biješ, nego da me biješ, to je čoveče, znači da damo sam sebi auto gol, da li si lud, da li si šaša čoveč, znači idemo za malo da primimo gole i primili smo gole, si ti šaša bre budala jedna. Vidi ga. Vidi ga i budala. Pogledaj. Što ide? Baš gole tamo. Bože. Ovaj kao da je popio neko pivo, nešto, ne znam šta je ovo. Ajde bre Milutine bre. Sam sebi dao auto gol. Sam sebi. Da vidimo, i, bravo. I ljudi, za tamo za kraj klipa će da probamo da, probat će da igra, da vidimo šta će da bude, nadam se će da bude okej, nadam se da će da bude smiješno, ako ne bude smiješno, meni će bude takako smiješno, smiješno. Sad ja probam ljudi. Sad ćemo da probati, samo nema staviš preko zvučnika novo, nema staviš preko zvučnika. Ovako, samo nemoj da stežeš da bi se čula, razumiješ to. I kad krenem, samo priču nešto kao ja budi smješno. Nama pada ova staza, sad ćemo da vidimo. Mali Milutin kreće. Uuu, šta ovdje imamo? On je ovaj.
Ajde bre Milutine, zapalio si se. I ljudi, kao što možete vidjeti, nismo prešli sad, ali dobro, dobro, čekaj, moramo da izađemo, moramo da izađemo. Moramo preskače. I da krenemo dalje, okej. I krećemo. Drži do pravo. Skrači! I Milutin je pao. Skrači ovdje bre! Tu skačeš, a tu ideš. Nije igrao nikad ovo igricu, tako da ne jasno. Jo, ljudi moji. Mali Milutin ide. Ide i sporo. Ajde bre, gdje si se bagovao? Ne tu bre. Eto ga tu. I ništa ljudi, izgubili smo. Izgubili smo lepo. Ništa ljudi, ne znam da igra nije dobro, nema veze, tako da to bi bilo to do videa. Nadam se da ste uživali, nadam se da ste ulupite like i subscribe. Veliki pozdrav Lucifera, pozdrav. Pozdrav ljudi.